dobro došli u kolebu juče, danas i sutra naše mačve. Izvolite. U velikoj ravnici kolebari izdaleka vide ko im dolazi i uvek se obraduju svakom gostu. U seoskim matarima dobro su sakriveni od radoznalih pogleda. Okružuje ih stoletno drveće i zemlja koju obrađuju. Milica i Živorad Kolarić iz Klenja u braku su pola veka. Imaju dvoje dece, četvoro unučića i jedno praunuče. Od marta do novembra vreme provode u kolebi. U njoj se odmaraju posle rada na njivama, čuvaju letinu, dočekuju i ispraćaju porodicu i goste. Mesta listića. Koleba u Klenju izgrađena je 1928. godine. Pet generacija Kolarića ostavilo je uspomene u njoj. Objekat sa dva odeljenja, za spavanje i kuvanje, odoleva vremenu i savremenom načinu života. U kolebi nema ni struje ni vode, a ipak su Milica i Živorad u njoj najsrećniji. Mi još tradicionalno vodimo računa, borimo se uz pomoć dece, pošto su nam deca kući, a mi ja i baba kod kolebe, izdržavamo to domaćinstvo, kao borimo se da sačuvamo njima. Tu smo, odgajimo stoke, gajimo živinu, borimo se, domaćinstvo vodimo, kao radimo tu baštu nama koliko treba i za trgovinu. I radimo poljoprivredu, stočarimo i tu. Tako da smo uvek u poslu. Pa ustajemo, na primjer, ranije, negde je 5, pola 6, do 6 već obavljamo sve što da treba uradimo dok je ladovina. Kad u podne ugre temperatura jača, mi onda pobegnemo u ladovinu, odmaramo se, tako da obavimo opet kad zaladi, izađemo na posao i radimo te poljoprivredne radove. To je naše, što kažu, staro i nama je normalno lepo, osjećamo se srećnije ovu kad smo više neko od kuće i mirno živimo, otpušteno. Ne žalimo se nikome, ni se ko žali nama i vrlo smo zadovoljni. Kad bi sam ovako ostalo duže, malo da traje, ja i baba bi bili zadovoljni. Milica se udala za Živorada kada je imala samo 16 godina. Od tada su zajedno i u dobru i u zlu. Čuvaju ono što su naslijedili da bi predali deci i unucima. Od proleća do jeseni koleba je njihov drugi dom, otvorena da ugosti, nahrani, osveži, nauči i podseti na korene i tradiciju. Kada šorovi i plugovi zadremaju, miris vrućeg hleba podigne se iznad velike ravnice. Rad zamene mir i tišina i ukusi zdrave hrane. Thank you.
kod kolebe nema zamrzivač, nema frižider. Znači, možeš da budeš spremna da se snađeš, da opraviš lepu hranu i čorbicu i pasulj i krompir, bećarac. Listići su najzgodniji bili, jer nije bilo ni šporeta, a to moglo je i napolje da se ispeče. To je bilo, volili su svi, pogotovo listić kolebarski, da se ispeče vruć, da se pojede. Pa i purenjak, pa svašta se kuvalo i spremalo. Domaćice su bile kolebarke, sretne žene, zadovoljne, radovale se svemu. Deca se gajila kod kolebe, jeli zdravu hranu, nije bilo prskanja. I sad ja u najlon imam paradajz koji ne prskam, deca volu da ga jedu, jer ono je puno otrova. Znači, ovde je zdravo sve i lepo. Što god spremiš, deca i moja, kad unučići dođu, i moja deca kad su bila, što god spremiš, kažu, u mati kako je lepo, u baba kako je lepo. Nije ovako kod kuće. Pa nije, zato što je zdrav vazduh, čista priroda. I sada ja mesim listiće, kolebarske, ono, po starom, bez mlijeka, bez malo pecija, malo jedno, dva jajeta, malo soli i tako to. Da budu lepi, vruće se pojedu i lepo. Na tromeđi Klenje, Sobljaka i Glogovca, kolarići imaju 7 hektara zemlja, još 13 uzimaju u zakup. Seju pšenicu, kukuruz, lucerku, suncokret, ječam i sve sami obrađuju. Oko kolebe imaju i neophodne pomoćne objekte, od čardaka do torova i štale. Skoro svako domaćinstvo u Mačvi nekada je imalo konje. Njihov topot, osim na tradicionalnim trkama, čuje se i u domaćinstvima najvećih zaljubljenika i poštovalaca tradicije. Kolarići ih i danas timare i vole. U porodici Kolarić iz Klenja sve se delilo na ravne časti. Svakom bratu pripalo je po 7 hektara zemlje. Naslijedili su plodne njive i po kolebu, verenog čuvara velike tradicije. Ovde ja boravim, živim tolke godine, 82 godine života ovde provodim dane. Radosav Raje Kolarić kolebu je dogradio, kako kaže, po svojoj meri. U njoj ima sve što mu je potrebno. Pića, šta oš, šporat imam, vidiš, i imam svetlo, i kad mi zatreba noći. Ovde mi lepo, 7 hektara ovde u mestu imam, zemlje, i što će idem kući, imam kuće sina i unuka. A ja sam ovde, držim ovce, držim kokoši, imam džukele, štence, borajim ovde stalno, non stop. Na Drinskim Adama najpre su nicale pleteruše. Pri visokom vodostaju reka ih je često rušila i odnosila. Zbog toga su kolebe od ćerpiča nešto kasnije bile bolje rešenje. Potreba za skloništem ih je stvorila, ljubav i poštovanje prema tradiciji će ih sačuvati, kažu hroničari. Kolebe u 19. i 20. veku Mači su bile ćelije života. I tu se odvijao praktično kompletan i ekonomski, ali taj društveni život.
Zato što u 19. veku, u početku, to je bio život tamo. Život porodice. Tu su bile i kuće, kao što se ova vidi, a ona je bila u dva odeljenja, u dve prostorije. I tu se odvijao život samo u nevremenu, kad ne pada, kad pada kiša, kad pada sustenica ili bilo kakva vremenska nepogoda, a sve ostalo se odvijalo napolju. Kolebe su danas ostale kao neka vrednost prošlosti. A u stvari one imaju i danas praktičnu upotrebu, jedan način života i za buduće vreme, ako se deca budu ženila, udavala i ako oni budu rađali decu. Poruka za sve, da rađanje životom, novim rađanjem, će se održati život i ovde i tamo, ali sve te stvari su moguće da se održe ako se to želi i ako se voli ovaj kraj, ako se voli Mačva, ako se voli Srbije, ako se voli Klenj. A razloga ima da se to voli, to je ovo okolo nas, okolo njih. Samo sa ljubavlju se može održati i Mačva i Srbija. Bez toga je slaba vajda. Kada se iskreno voli, svaka čarolija je moguća. Kolarići se drže svojih principa i zemlje koja ih zove da ostanu na njoj. Prko se burama savremenog života, veruju u dobrotu i skromnost. Čuvaju ono što su nasledili za svoju decu. Koleba, mačvanski, možda nije baš po pravopisu, ali tako jeste. Tako sam od starijih primio da je koleba, ne koliba. Iz razloga toga što je građena kao sklonište našim precima od kiše, snijega, onda i od velike zadruge koja je bila u selu, pa je jedan brat ili dvojica bili ovde u imanju, drugi kod kuće, pa je, kaže, trebala kao hleba, leba tadašnjeg, pa je po tome dobila ime koleba. Održala se do dana današnjeg, zahvaljujući mom pradedi, dedi, ocu. Nadam se sad, ja preuzimam to, još uvijek cijale matorje žive, ali ja preuzimam ja sad inicijativu, tu sam gde jesam, ostao sam kod kuće, bavim se poljoprivredom, stočarstvom, ratarstvom, pa nam je potrebna i radi skloništa i radi piknika, jer često se ovde skupimo pa pečemo prase oko vatre, roštiljamo, familija, prijatelji, drugari. Onda jednostavno smatram da će biti potrebna i meni, a bit će potrebna i mojim mlađim. Sin je apsolvent na poljoprivrednom fakultetu. Smatram da će i njega zainteresovati, ako ništa drugo, kao neka etno priča, da li u turističke svrhe, da ćemo možda i proširiti nešto ovde još uvijek praviti ili obdržati ovo što jeste. Ali smatram, dok sam ja živ, a pošto imam naslednika, znači mlađeg, da će i on to podržati mene, a i nastaviti tradiciju. Ima ih koje se grade i nove. Znači, ipak vlada neko interesovanje mlađe kadra za time. Jednostavno, valjda je to tako predodređeno. Valjda smo mi odgajani u duhu takvom da negujemo tradiciju i da budemo to što jesmo. Jednostavno. I to je naš neki integritet. Tako da smatram da će to trajati još uvek duže nego što neko to misli da će trajati. Koleba pamti sve radosti i tuge Kolarića. U njoj su se rađali, kitili nitima ljubavi, sakrivali ožiljke od bola. Koleba im pripada i po nasledstvu i po srcu.
Mladi u njihovoj porodici to znaju da cene. Bilo kuda da krenu, koleba će ih uvek čekati. Pa mogu da kažem da se obnavlja, ima malo dece koja želu. Dođe unuk iz Novog Sada, tu je pravio doček prvomajsku noć i sa društvom, voli i on. Djede kaže, bori se dok ne možeš, kad ne možeš nastavit ćemo mi mlađi, jer završio je fakultet, ali uče ga poljoprivreda, uče ga stočarstvo. I manje dolazi, radi, kad je slobodan, kad nije na nastavi, on dođe za vikend, tu je i dođe, kosi detom, radi sve što treba. Mi za sad smo zadovoljni s te strane, ako Bog da, da dovrši, završi školu, ovo mu ne gine, a i voli. I ja mislim da će možda ako to društvo bude malo pomoglo tu omladinu da se malo povrati u selo, jer sela zamiru, a dobro bi bilo da se malo više posveti pažnje mlađim kadru. Mi stari ćemo izumreti, već smo došli do starosti, ali da nastavu mlađi. I ja mislim, trudo se, hvala Bogu, za sada su dobri i trebalo bi da bude i bolje. Pre Đurđevdana Živorad i Milica okreće kolebu, pokose travu, zasade cveće. Posle Mitrovdana počiste sve kako kažu da u avliji ne ostane ni suva liska ni grana i odu u 5 km udaljenu kuću u selu da čekaju proleće. Kolebari su za korak od drugih bliži zvezdama, nebu i sebi. Dele samo mir sa danima što beže. Sreću pronalaze u radu, skromnosti i činjenici da će duh prohujalih vremena biti temelj, učitelj i oslonac mlađim generacijama. Lijepilićić, sin, lepši neko od kuće. Ništa nije lepo tako kod kuće kao kod kolebe. Sve je slađe i lepše. Priroda čini svoje. Sve je ukusnije na kući.